Ćao, ćao, šta se radi? Tema današnjeg videa je stres. Jedan jako moćan mehanizam i alat ugrađen u svakog od nas i da, stres mora da postoji. Za mene kao čoveka koji je stalno nasmejan i dobro raspoložen kažu no stres, a u stvari ja samo znam da kontrolišem nivo stresa i da ga primerim određenim situacijama i upravo to je tema današnjeg videa. Šta je stres? Koji su to alati da primeriš situaciji nivo stresa, da kontrolišeš nivo stresa i da učiniš samim time da stres radi za tebe, a ne protiv tebe. Stres u nama je u suštini nivo uzbuđenja i hormoni su zaduženi, norepinefrin i kortizol su zaduženi da ti podignu nivo stresa u pojedinim situacijama i to je normalno. Ali pazi sad ovo, sve ovo moderno, telefoni, buka, frka, gužva i sve ostalo, veštački ti dižu te hormone i ti, na primer, dostigneš stanje kao da bežiš od lava, u stvari si samo u saobraćaju, ono kao voziš kola, a naš, u fazonu si ono frka žešće. Alo bre, debilu! Razumeš? Šta je fora? Tebe u stvari malo uhvati frka u telu zato što je gužva, zato što je frka i to, hormoni proizvedu stres i ako ti ne znaš da ga kontrolišeš, ti nagaziš na sirenu, zalećeš se na ljude i tako dalje, a u stvari to samo nije adekvatna količina stresa. Stres sam po sebi sužava fokus i to se tiče i vida i sluha. Znaš ono kad kaže voda mu ušla u uši, ne čuje ništa i to, to je ono kad si pod jakim stresom, a isto radi i vid, znaš ono, suzi se fokus i onda si ti fokusiran na tu jednu stvar i onda ako je to adekvatan stres za tebe se kaže on je u zoni, on vidi to samo jedno, na to je koncentrisan i to je ono za sportiste karakteristično, uđu u zonu, daju 10 trojki za redom, to je super stvar, to je dobra količina stresa za datu situaciju. S druge strane, postoje mnoge situacije kada mi jednostavno uđemo u veći stres nego što treba i to utiče na naše reakcije, pre svega kod kuće, na poslu, na ulici, bilo gde drugde, jednostavno reagujemo impulsivno, nemamo onu smirenost, nemamo onu staloženost, a to upravo možeš kontrolom stresa da napraviš, tako da idemo dalje da pričamo o tome i da saznamo koji su to alati. Ajmo mali. Dobar dan, preduzeće, dobar dan. Kako ide? Dobar dan na moga brata. Šta ima brata? Kako je na posao? Sjajno kao i uvijek. Jel ima stresa? Nema stresa. Ili barem u granicama normale, a? Kontrolišemo sve, brate. To mi reci, to sam hteo da čujem. Viš, sad na primjer prazna sala i ja bi mogo da kažem jo, koji stres, ili bi mogo da budem objektivan i da kažem sada nije termin kada ljudi treba da dolaze, sada je trenutak kada jednostavno nije puno, brate. Alat koji meni mnogo pomaže u kontrolisanju stresa, iako to nije tema ovog videa, moram to da pomenem, i objektivnost. Ako razmišljaš sa nivoa ja sam tačkica jedna u svemiru koja samo živi neku svoju malu priču i trudim se da to bude što lepše, što lakše, što uspešnije, ili samo razmišljaš dok sam živ u igri sam, ono, bez obzira na to što je sad gužva u saobraćaju i kasni minut, sve je okej, znaš ono, bit će okej, ajde da što pre pređemo preko toga. Mislim da to mnogo pomaže u mnogim situacijama da čovjek jednostavno ne gubi glavu, da ne kvari sebi dan oko gluposti, jer je to ono, bez veze. Uz to, dosta je važno biti organizovan, u razeru tefterica, pišeš lepo sve svoje obaveze, ne zaboravljaš stvari, ne gubiš ih iz vida, ne zapostavljaš stvari i još mnogo toga. Mnogo je bitna stvar organizacija, koja je neorganizovan, stalno negde kasni i stalno nešto zaboravlja. I naravno zdravlje, ako jedeš dobro, to će ti dobro uticati na hormone i ako si dobro naspavan, to će da drži hormone u balansu, a ako nisi i ako ne jedeš dobro, u svakom slučaju će mnoge stvari da budu lošije, tako da o tome dosta treba paziti, ali tema današnjeg videa je jedan alat koji može baš dobro i baš brzo da kontroliše kako se ti osjećaš, a to je disanje. Mehanika disanja je takva da kada udahneš u pluća, to gurne dijafragmu dole i oko srca ostavlja dosta prostora. Opuštena situacija, nema pritiska i onda mozak mora da pošalje informaciju srcu da ubrza otkucaje, zato što sa ovim nivom otkucaja u toj nekoj opuštenoj atmosferi ne može da napumpa dovoljno krvi do svih organa, do svih tkiva do kojih treba, ali onda kada izdahneš, onda se to stisne, napravi se veći pritisak i jednostavno srce sa manjim
manjim brojem otkucaja može da dopumpa krv. Upravo zato parasimpatikus ili onaj rest and digest deo nervnog sistema se aktivira kada izdišemo i kada je srcu mnogo lakše da radi, i obrnuto, simpatikus ili onaj fly or die deo nervnog sistema naglašeniji je kada udišemo, zato što tada srce mora da ubrza svoje otkuce, mora da nas uzbudi, i kada smo toga svjesni, onda to možemo i da kontrolišemo. Zato osvijesti to. To znači, ako si u stresnoj situaciji trenutno, pa ti neko kaže udahni duboko. Ne. Izdahni duboko. Zato što ćeš tako aktivirati parasimpatikus, telo će momentalno da se smiri. Već 5 dugačkih izdaha i nešto kraćih udaha može dosta da te smiri, a zamisli ono kad odradiš 5 do 10 minuta vežbi disanja, ono, to je neverovatna razlika. Dakle, neko ti kaže udahni duboko, ti izdahneš, samo iskuliraš se. To je dobra priča. I naravno, ako još 5-10 minuta dnevno posvetiš vežbama disanja, možeš mnogo, mnogo, mnogo da utičeš na to kako će ti stanje biti posle toga. Ali onda, da li je to tetovaža diši, ili je to samo neki podsjetnik, ili samo jednostavno ubacivanje toga u razmišljanje što češće, može totalno da promeni kako se ti osjećaš na dnevnom nivou. Jer zamisli ako na svakih 5 minuta ti malo pomisliš na to, i pored toga što imaš mnogo posla, mnogo notifikacija na telefonu i mnogo svega drugog, ti se fokusiraš na izdah i na taj način sebe držiš u balansu, držiš se prisutnim, i ono, fokus ti je dovoljno širok i što se tiče očiju i što se tiče ušiju i svega, da jednostavno ono, smireno dočekuješ razno razne situacije i da primereno reaguješ na njih, to je super. I sada ako uzmemo u obzir da je sigurno najkorisniji alat da što češće svesno dišeš i da si što češće sam u svom telu, onako da se osjećaš i da prosto znaš šta se događa, postoje neki alati koji mogu trenutno da ti pomognu ili da ih radiš onako na redovnoj bazi, na dnevnom nivou. Prva od tih metoda je fiziološko zevanje. Dr. Andrew Huberman, veliki stručnjak u svim oblastima kada je u pitanju funkcionisanje ljudskog tela, priča stalno o tome, a to je u suštini udah iz dva dela i onda dugačak izdah, i priča da tu metodu u suštini mi koristimo nesvesno dok spavamo, kao i životinje, i da u klaustrofobiji običnim situacijama često mi umemo automatski to da uradimo, zato što će nas to malo smiriti i opustiti. Dakle, 2 kratka udaha na nos i onda dugačak izdah. To te odmah smiri, pogotovo ako to uradiš 5 puta u nekoj malo stresnijoj situaciji koja ne zaslužuje toliko pažnje, i to je ono što prvo možeš da probaš. Druga stvar je sama meditacija, fokus na izdahu, i ono što ja u 50 Unbroken Challenge-u, koji samo što nije izašao, sam napravio, jeste da 15 minuta dnevno treba biti fokusiran na izdahe, biti miran i biti sa svojim mislima u glavi, i to je nešto što apsolutno menja to kako se ti osjećaš do kraja dana, i svakome preporučujem da to radi, i naravno svakom preporučujem da osvesti disanje, ali ove stvari, ove metode mogu u tome mnogo da ti pomogu. Sljedeća jako dobra metoda koja jako dobro radi i dugo postoji je box breathing. Ona se sastoji iz 4 sekunde udaha, zadrške, izdaha i zadrške, i rađenje toga recimo 5 do 10 minuta, i to može na primjer da te smiri, da možeš da zaspiš, ili da ti jednostavno neku situaciju učini malo relaksiranijom, da jednostavno malo raširiš svoj fokus i da malo realnije razmišljaš o tome. Probaj box breathing i naravno krećeš od 4 sekunde, onda probaš to isto da uradiš sa 5, 6, 7 i tako dalje, i što ti je veći kapacitet da budeš bez vazduha, to je bolje, zato što naš kapacitet da budemo na visokom nivou ugljen dioksida je u suštini jako važan za to kako mi možemo da transportujemo i koristimo kiseonik. I tu treba pomenuti naravno i Wim Hof metodu disanja, koja je nešto agresivnija, i ne predlažem da je radiš baš kad treba da se smiriš, ali predlažem da to bude redovni ritual. To je u suštini hiperventilacija, gde radimo jake agresivne udahe i kratke izdahe, dakle 30 puta, posle 30 puta, što je hiperventilacija, i ubacujemo mnogo kiseonika, izdahnemo do kraja i držimo tako koliko možemo. Pojačava našu toleranciju na ugljen dioksid, i to u suštini aktivira naša krvna zrnca crvena da otpuste nešto kiseonika u sistem, što nam pomaže u mnogo toga, tako da to u svakom slučaju treba probati i vidjeti kako se osjećaš u tom trenutku, ali u svakom slučaju preporučujem pre svega podsjetnike i sve metode koje tebi odgovaraju da što
svesnije dišeš i da što češće u nekim običnim situacijama posla, vožnje, gužve i svega ostalog budeš svestan svog disanja, da ga smiriš i na taj način da bukvalno ulepšaš sebi život i da provališ da je stres nešto što je jako dobra stvar i kad ga koristiš na dobar način, onda ti mnogo pomaže. Tako da, pošalji link za ovaj video nekome kome misliš da može da pomogne i udari like na ovaj video jer će onda YouTube misliti da mnogima može da pomogne, a što se tebe tiče, uključi zvonce jer na taj način uključuješ notifikacije i onda nećeš propuštati gotivne videe, a s obzirom da mislim da si nešto već propustio, binđuj malo po kanalu, mi se vidimo ovih dana kad napravim novi video. Aj, ćao!